Svetski dan davalaca krvi obeležava se 14. juna na dan kada je rođen austrijski biolog i lekar Karl Landsteiner, koji je otkrio krvne grupe kod čoveka, za šta je i dobitnik Nobelove nagrade. 14. jun se kao Svetski dan davalaca krvi obeležava od 2004. godine, a ove godine obeležava se pod sloganom Bezbedna krv za sve. U susret ovom značajnom datumu u Velikoj sali Crvenog krsta Zrenjanin organizovana je akcija dobrovoljnog davanja krvi, koja je okupila veliki broj naših sugrađana. Svetski dan davalaca krvi, ali i sama akcija služe da se iskaže zahvalnost dobrovoljnim davaocima za njihovu humanost, ali i da se ukaže na značaj redovnog dobrovoljnog davanja krvi. Današnja akcija organizovana je u susret Svetskom danu dobrovoljnih davalaca krvi, koji se svake godine obeležava 14. juna. Upravo akcija dobrovoljnog davanja krvi je najbolji način da zaokružimo jedan uspešan period, da se humanost naših sugrađana vidi na delu i da svi zajedno podržimo ovogodišnji moto Svetskog dana dobrovoljnog davalaca krvi, koji glasi bezbedna krv za sve. Svetski dan dobrovoljnog davanja krvi je povod da iskažemo zahvalnost dobrovoljnim davaocima što spasavaju živote, ali i da podignemo svest o potrebi redovnog dobrovoljnog davanja krvi. I upravo ove akcije su slika ovih divnih ljudi koji u ovolikom broju žele da pomognu, i to je najbolji poziv da i drugima da shvate koliko je važno obezbediti kvalitetnu, dostupnu i pre svega sigurnu krv za sve naše sugrađane. Naredna akcija dobrovoljnog davanja krvi zakazana je za 20. jun, a bit će održana u mesnoj zajednici Dositej Obradović između 9 i 12 časova.